I kod nas dugo nije bilo ove naše gošće i ovog TV lica jednog od malo smo je pustili na miru. Pa nikad ni mi nismo i teške teme sad njom ovdje i pričali. Mi nećemo te tenzije da stvaramo ovdje, nema potrebe. Jedna od, da kažeš, lice godine. Sigurno lice će godine, biti lice godine. Lice naslovnice. Na, lice naslovnice, evo i dobar. I lice billboarda u jednom trutku. Šalim se. Jedna jaka žena, pred svega juredna, pedantna, uvijek sređena. U ovom trenutku, eto, bila je skupala se. Sređena je sad. Da, ali iskreno uvijek sređena je, uvijek da se ne lažemo. Dobar dan, draga Dalila. Pa devojka koja možda ovdje, možda najviše vodi higijenu o sebi i to lična higijena kad je u pitanju. Mislim da je to Dalila, mislim da ona onako baš... Milion krema, milion... Kažem, brine se dosta da. O sebi i eto, vidimo da je uvijek tu pedantna i nema što šta. Tako da, dobar dan i dobrodošla Dalila. Joj, dobar dan, ne znam se, vi znate da se ja ne znam snaći posle ovakvih najava koje su malo pozitivne. Pa tako dobro, da, to je iskreno, to je istina. Hvala vam stvarno, pa dobro, ima tu još djevojaka koje stvarno... vodi računa. Naravno, mi smo rekli jedna si. Sandro Rešić isto da stavim, tako da, što da vam kažem, uhvatili ste me u nezgodnom momentu, ali taman sam završila sa kupanjem. Posle sunčanja... Nismo znali iskreno, mislili smo da sunčaš tamo. Da, završila sam sa sunčanjem, morala sam kosu da perem zbog emisije, tako da, eto, došla sam da vas ispoštujem. Drago mi što ste me pozvali. Ozbiljno? Da, baš mi drago. Kakva je situacija, Dalila, kod tebe? Da li, evo, vidjeli smo da ste spustili loptu i ti, Filip, da je sad... Da li je bio taj razgovor posle jučerašnje, to je jutrošnje? Da. Jutrošnje emisije, kako se kaže? No. Jevo te život! Šta vam je? Sunce vas ošamutilo. Sunce nas pogodilo, glavi udilo. Pa, razgovarali smo, da. I? Ko Ibrahimović? Pa ništa, nemojte me gledati tako. Ništa, razgovarali smo... Koliko puta? Moguće ste pričali na svoje, bilo šta. Bilo šta, kao da se... Dva puta smo pričali. Ozbiljno? Puta. I sad kaže, majke, ti kao... Ja, dobro. Povraćaj, nije mu dobro. Konačno i da i on može nešto da kaže. Na jebaču. Svi ćemo na jebati. Čuti, dobro. Dobro, ajde, malo ćemo sad ozbiljno o temu. Ajde. Ajde se ozbiljno. Ajde se ozbiljno, stvarno, bez zabaca. Ne, ozbiljno sad, eto, kakva je situacija, šta se tu dešava? Jeste opet zajedno, jeste... Budale. Kad je uvatila je napisno. Da, ne može da se smiri. Evo, iskreno da vam kažem, da, razgovarali smo. Ne znam u kakvom smo stanju. Kako ne znaš? Da li... Kako mi je stvari do jaja? Da. Evo, nijem problem, druži. Hvala je Bog. Slušaj, rekao mi je da... Znaj da priča. Šta kaže? Čekaj, molim te. Rekao mi je da trebamo samo na večer da se vidimo. Na žurci utorkom kao... Od vikenda do vikenda. Ne, ozbiljno, pošto se to najbolje nekako snalazimo na večer. Zar nije bolje ovako se šaliti i zajebavati nego neke tenzije i to? A normalno da je bolje ovako se vama zajebavati u životu. Pogotovo meni. Pogotovo tebi. Pogotovo meni, da. Uglavnom, ništa, stvarno smo pričali. Ja mislim da ovo što smo jutros pričali, nismo do sad nikad. Iskreno. Ne, ozbiljno, imali smo baš poduži onako razgovor. Nastavio se poslije i kod bazena. I
pričao mi neke svoje životne priče isto koje nisam znala. Tako da negdje razumijem kompletnu situaciju i vežem sa tim događajima. Onako baš su bile ozbiljne i teške teme. Tako da, iskreno ne znam u kakvom smo odnosu. Spustili smo lopte sad. Šta će dalje da bude, nemam pojma. Sinoć smo vidjeli one stvarno... Ne mogu da pričam u njegovo ime, niti u svoje, zato što nisam sama došla do zaključka šta smo i kako smo. Pa da, ali kako ste završili taj razgovor? Ono? Sa... Ne, bez razine sad. Sad se poljubile, ste zagrlili, ali ste... Da. Razumeš? Jesmo, sve. Eto, znači, idete ka tome da se nešto... Pa dobro, to je, mislim, poljubac je bio svakako i preksinoć. Dalila, ne možete jedno bez drugog. Ja, što se tiče njega, ja sam stvarno rekla da moja emocija prema njemu nikad nije prestala i jednostavno mi je falio svih tih dana, zato sam se tako loše i osjećala i znaju ljudi koji su bili sa mnom koliko mi je bilo teško zbog svega i onako, ja kod njega osjetim tu emociju tek kad on priča mirno sa mnom ili kad mi se onako približi za crnim stolom kad razgovara nekako oči u oči sa mnom. Pa stoku godina. E, onda mi onako i suze krenu, znaš, a sve dok je ona tenzija i kad histeriše, onako psuje, onda u meni budi to da se ja svađam sa njim. Tako da, ne znam, iskreno, nedostaje. Jesi imala neku jaču emociju da je Lila u toku tvog, da kažeš, ljubavnog života od ove emocije ili od ove ljubavi, da kažeš, prema Filipu? Znaš kako, Filip je neku koga sam se najviše zaljubila. Sad... ja opet kažem, voljeti nekog ono da baš voliš, što se kaže, do koske, tu mora da prođe i malo više vremena. Ne bi mi bilo sad normalno da kažem da je to ono da bi sad, ne znam šta, razumiješ. Ali da mi je stalo do njega, jeste, da sam ga zavoljela, jesam. Da sve ovo što se izdešavalo, da me ispovređivalo, jeste. Vjerujem i njega sa neke strane, ali nekako, baš dosta smo stvari prošli. I onda... Ne znam, nisam ni sa kim do sada imala ovakve situacije kao što imam sa njim. Ni sa kim nisam nekako provodila vrijeme na jako čudan način. I ovo sve što nas ovdje veže mi je skroz čudno. I opet sam se, kažem, vratila na početak realitija kad je sve počelo i kad je bilo isto tako čudno. Tako da nekako rekla sam i te psovke što su se desile, ja sam njemu ispričala da to gledam onako kad ga slušam i kad uđe u tu crvenu zonu. Rekao, želim da vjerujem da to priča neka druga osoba nekoj trećoj osobi. Mm-hmm. Da to ne priča uopšte on. I tako će mi lakše biti da ne odgovaram na to, jer vidim da mu poslije bude žao. Bude mu krivo zbog toga, znaš, ali opet ne može to nekako da iskontroliše. I mislim da i ne treba da obećava da neće ponavljati neke stvari, zato što jednostavno takav je tip osobe, ili ga prihvatiš ili ga ne prihvatiš i to je to. Da, bolje tako da razmišljaš, jer pa bolje. Teško je slušati... neku osobu koju si zavoljela i prema kome imaš emocije da tako nešto izgovara, a znaš pritom da to ne misli. Nego da je to samo iz besa, ali opet te reči su jako teške i odvratne. Znaš, odvratne. Tako da je bolje odvratne, ako si mogla tako da se naštimoš da jednostavno tako... Odvratne su reči i jutros kad smo pričali kod bazena i on sam priznao. I on zna sam. On sam zna da je to ružno, da je odvratno i sam kaže da ne misli tako, ali u tom momentu gleda da kaže sve ono najodvratnije da bi te to na neki način i povrijedio. Tako da, znaš kako, reči ne dolaze do tih ljudi koji su ispomenuti u psovkama, ali ostanu negdje, znaš ono, da se pamte. I a sad opet, ne znam, iskreno, šta se ovdje sve uradilo, sad da se vraćam na to, ne želim. Da. I pričali smo jutros o tome, neka sve ostane u toj nekoj prošlosti. Vidjet ćemo šta će biti. Imali smo priliku, sinoć, da vidimo onaj klip gdje ste se rasplakali oboje. Jednostavno, mene taj klip nekako podsjetio na situaciju kada je on tebi zamerao, na primjer, tvoje oblačenje. Gdje ti nisi bila svjesna kako to izgleda. I isto smo sad imali situaciju gdje smo i njemu pričali da on ima emocije prema tebi, da on je negdje želeo da prizna i priznao je, a negdje nije. Razumeš, ono, negiro je kad je tako besan i to umjerovo. Da, uvijek on to. I mislim da je sad, isto kao što si ti onda vidjela te neki moment i situaciju, kako ti izgledaš, na primjer, obučan tako, gdje on sad vidi u stvari kolika je ta vaša emocija. I, znaš, onako, nekako mu ovo pečat. Znaš kako, on je opet htio da prebaci da je to njega dotaklo vezano za Janjuša, za tebe, za, znaš, ono kao da je opet želio da upakuje, nikako da kaže jeste, kao dobro, što kaže je, meni. Muško je, lakše je žensko da izgovori nego muško. Ja opet kažem, on meni kaže, kad smo nasamljeno, što bi se reklo ovdje ispod pokrivača, znam koliko mi izjavi nekako da mu je stalo do mene i da stvarno mi kaže neke tako lijepe reči da
ja jednostavno ne mogu da se oduprem tome, ne mogu da se oduprem od njegovih poljubaca. I kad je trebalo taj poljubac da se desi sinoć, preksinoć, kad je to bilo, onako sam se, znaš, ono, kao, znaš, ono, ženski, kao, nemoj, ovo, ono, ma da, gore, dole, a u stvari toliko sam željela da sam izgorila od želje i onda on meni kaže, pa, čim ti nećeš da se poljubiš sa mnom, ti mene i ne voliš, znaš, ono, na te fore, kao. I ja kažem, nije to, nego jednostavno nije mi prirodno sad nekako u meni, u mojoj glavi, da se desi taj poljubac, a znam šta se, na primjer, desilo noć prije tog našeg poljubca. A onda poslije kad shvatim, šta se u stvari desilo? Ko je njemu ovdje bitan u ovoj kući? Ko je njemu bio važan da bi ja imala bilo šta? Ja znam koliko je njemu stalo, ali isto tako se prebacim na to da on ima te muške, te momente kad kaže ma nije to, kao nisam ravnodušan, znaš, ali kao nije to više to. Tako da, ne znam šta da vam kažem. Imamo još tri mjeseca. Mislim da ti je isto također teško, znaš, ono, kada znaš da on radi neke stvari iz inata i to što je uradio sa Anom i ovo, ono, znaš, tebi vjerojatno je tu u glavi, evo, te što mi to radiš, otežavaš nam samo nešto što znaš da nije tako kako ti... Da, znaš, ono, i onda... Da, i jutro sam mu isto rekla, nekako zbog njegovih loših postupaka koje on napravi prema meni i prema sebi, to su i za njega loši postupci isto, meni nekako bude više žao i krivo nego što je njemu samom. Nekako imam takav osjećaj. I onda on kaže, nije to tako. Jeste, tako je, zato što vidjela sam ja sebe u momentima i kad sam pratila to na TV-u, kako mene iznerviraju ti momenti, eto kad njemu žele da ukradu to pivo. Znaš, meni tu nekako probudi se taj revolt i bijes. Onda isto moment neki koji je bio, ajde neću ga spominjem, ali eto sinoć je došlo do, što, gdje sam ja ono željela nekako i da skočim, znaš, i opet se probudi to u meni nešto kao zaštitnički. Dobro, neki odbranbeni neki... Da, odbranbeni taj stav prema njemu, znaš, ono, da ga kao ja odbranim, mislim, od čega ja njega mogu generalno da odbranim, niti sam toliko jaka ni ništa. Ali, počela sam nekako da se osjećam, ja sam toliko u zadruzi se izmijenila i toliko stvari mi je nekako prošlo kroz glavu i toliko stvari sam doživjela da sam sad baš matoro i kažem, nekako konačno počela da se osjećam, pa to ja trebam zaštitu. Ja trebam da doživim da mene neko zaštiti. Dosta sam ja više tu, znaš, ono, kao štitim, uvijek pokušavam da imam to muško nešto u sebi. Nikako da se opustim, da budem žena. I sam Filip mi je jutros isto rekao, ne treba samo da ti imaš muškarca u smislu da on tebe štiti kao fizički ili nešto. Trebaš imati nekog da te zaštiti na neki način i finansijski i ovako i onako. Znaš, dosta mi je stvari tu nabrojao. I ja ga onako slušam i kažem, jebote, realno je tako, znaš. Jel tebi to datira od tvojeg djetinjstva? A uvijek je meni to tako. Ja sam uvijek bila neko koje nekako neću kupiti sebi, kupit ću toj nekoj drugoj osobi. Neću, na primjer, dozvoliti da toj drugoj, da meni bude, koliko god mi je teško, neću to da pokažem na neki način. Želim da se posvetim toj osobi da joj olakšam ako je njemu u tom momentu nešto teško, znaš. I onda cijeli život sam se ja nekako borila, znaš. Moji roditelji nisu nešto sad, da kažem, baš ono ekstremno finansijski stabilni da su mogli da mi omoguće neke stvari i sve što bi ja kao poželjela, znaš. Imala sam ja, ne kažem, nisam sad da sam neko ko je oskudjevao, da sam... Ali normalno sve. Ali normalno, znaš, ono, normalna srednja klasa, što bi se reklo, ljudi. I ja sam stvarno zadovoljna na svom djetinjstvu, ali kad sam težila ka nečemu, više uvijek sam išla sama da se borim i trudila se i da radim i da zaradim. Nikad nisam očekivala da mi neko drugi da i da to bude eto kao ta neka milostinja ili bilo šta drugo. Da, stvarno jeste tako. Na kraju sam eto i završila u tom realityju i onda borila sam se jednostavno. I mislim da sam se na kraju kad sam se izborila za te neke, da kažem, malo više ciljeve, onda sam to i usmjerila na pravi nekako put. I mogu za sebe da kažem da sam ponosna što eto, sa 23 godine sam ostvarila te neke stvari koje sam ostvarila nebitno. I to sam i Filipu rekla da i sada sa 28 godina imam želju da opet, ne želju, nego imam ciljeve. Znaš, nisam neko ko će izaći odavde i otići sa tim novcem uraditi, ne znam, neke gluposti. Niti sam neko ko je došao ovdje zbog popularnosti. To sve imam. Te Instagram pratioce imam, te reklame imam, to je sve meni nešto što mi nije važno u ovom momentu. Važne su mi neke druge stvari, prioriteti
I ovaj... Jesi izvukla iz svega ovoga neku pouku, suštinu, znaš ono, da li si naučila nešto iz svih tih vaših rasprava, svađa, prepirki? Pa jesam, naučila sam, to sam, sve ovo što me pitate, kao da ste jutro slušali nas šta pričamo. Rekla pa nemamo sam, pojma ništa. Da, znam da niste bili moj tu i nije niko generalno bilo, bili smo sami. Naučite. Ovaj, kad dođe kraj krajeva i ta, te 2003 dinara što se spominju gdje sam ja napravila, to što sam napravila, trebala sam da ih dam. Znaš, kažem, evo ti, ajde, idi, kockaj, ali da. Opet sam sa te neke ženske strane imala ono kao, daj da sačuvamo za tu prodavnicu, znaš. I onda kad on kaže, koga briga za prodavnicu, znaš, daj ako nam se u tom trenutku igra kocka ili bilo što, daj neka ide, znaš, u zadruzi smo. I ono, uvijek će toga biti i tih para i svega. Ne kako znam, ne znam, imala sam i ja greške. Naučila sam sad da ne uzvraćam na te psovke, da ne uzvraćam na tu njegovu neku aroganciju kada ga uhvati ta crvena zona. Da jednostavno ako mu nešto treba da budem tu. Ja ću se za sve potruditi, ali ja stvarno ne znam u kakvom smo odnosu. I šta će biti. Da li mi trebamo uopšte ući ponovo u tu vezu, da li je treba uopšte zvaničiti i da li će opet biti ti situacija. Dobro, o tom potom. Bitno je da ste naš ono rešili neke stvari, ispustili lopte. Da. Dobro je, da. I kažem ti, čula sam te neke njegove životne priče jutros gdje opet sam ga opet sad počela gledati nekako drugačijim očima. Koliko vam je sutra Dalila? Sutra bi trebalo biti 3 mjeseca. Šta ono bre? Da kažeš kako da smo... Tri? Da smo... Više, bre. Ne. Ako računamo i onaj prvi put, aha, onda da. Računaš od 26. Ali ja računam sad ovo drugi put. Inače bi bilo 4 mjeseca. Da, 4 da. Kompletno znači, mjeseca. Sutra je tromjeseče. Sutra je 3 mjeseca i ovaj, eto na Mićin rođendan da. Da se to poklapa. Tako da, sigurno. Ne znam, stidimo se, znaš, sad kad se to sve... ja još ne sebi. Šta je? Glupo nam je, znaš, sve je to okej kad je ugašeno svjetlo, vi svi spavate, niko nije tu, pa znaš, ono kao... Možete i da pričate. Da, možemo i da pričamo. A čim se upali svjetlo, znaš, on je jutros pokušao i da izađe kod bazena to, posle tog razgovora kojeg smo imali nas dvoje sami. I dok sam ja sjedila s Anđelom, onako izađe, znaš, pa sjedne tu, pa mu nezgodno, pa glupo, pa i meni glupo, ne znam da li da ga zagrlim, da li da ga poljubim, šta da radim, znaš. Ovaj, i jutro sam nekako, ajde, pustila sam ga, kaže on, idem ja da spavam, posle se vratio, donio cedevitu da pijemo. I ovaj, ja sad kad sam odšla da se kupam, reko, zanima me gdje je legao, da li u tom krevetu tebe, gdje sam tebe. Ja, ili u svom, kad vidim da je u mom krevetu. Tako da... Jel ti to značilo nešto što je u tvojom... Pa značilo mi je. Pa samim tim što ti donio cedevitu, to ti ono... Da, donio je da je to kao, ajde napravi nam ti, znaš, ja sam uzela da napravim. Tako da, eto. Eto, želimo vam stvarno, Dalila, puno sreće, eto, da se naslađate, ja sam jučer rekao... Sljedeći kroz trebaš da se ponašaš onako i da radiš stvari koje osjećaš da trebaš u tom trenutku, da. Tako da nemoj da ja se ustručavaš da će da ga zagriješ ili ne. On ti nikad neće reći da lupam ako ti kreneš da ga zagriješ, da znaš ono, da te odbije, ne znam. A dobro, rekao mi je jučer. Ne treba da se vrijeđate, ono više, ja sam rekao, ako se pomirite, spustite skroz loptu i bolje nego... Ne, ja sam sad rekla, ako on uđe u tu crvenu zonu, ja ću biti neko ko neće ovaj, dalje to da produbljuje, nego pustit ću ga nek... uradi šta treba. On generalno psuje tako svima kad se posvađa. Ovaj, nisam samo ja u pitanju, ali eto vidjet ćemo. Recim, redko koja bi iskreno devojka prešla preko nekih stvari preko čega je Dalila prešla. Iskreno, svaka ti čast i pokazala si negde koliko ti u stvari stalo. Znaš kako, Stefane, mene to boli. Nije sada je to meni prošlo. Naravno, znaš, meni to ostaje negdje kao što i njemu ostaju neke stvari. Da. Ali ovaj, neću ja sad tu kao ja, on je meni ovo, on je meni ono. Ne. Generalno ovaj odnos koji mu se desio je za njega nebitan, nevažan, ne. Totalno, to svi znaju, to cijela kuća zna, vi ste sami to komentarisali, kako će to proći i završiti, tako da ne žalim apsolutno nikog koji je uletio u to sve, ovaj, ali jednostavno samo eto te riječi koje su, ta naša svađa sa tim domestosom i s tim glupostima koje su bile, ne daj Bože, moglo i gore da bude, to je nešto što je ono, ostalo. A sada ja sad idem da furam tu priču, ne pada mi na pamet. Prošlo je, ostaje tamo negdje gdje treba da bude i to je to. I reci mi Dalila, eto, čula si ovaj, malo pričamo o, to, o ovoj temi, koju, otvorili smo malo temu. Jel redovno djevojke i muškarci posećuju te? Šta ti misliš ovaj? Odlična vam je tema, moram da vam kažem. Iskreno. Iskreno, ja, vi znate da sam ja neko ko je čistunica što se tiče tih stvari, da pratim kako ko izlazi iz WC-a i to, kako ko ostavlja gdje taj veš. Stvarno, mogu da nabrojim na prste jedne ruke da kažeš da su ono muškarci koji su baš pedantni, uredni i vode računa o sebi. Isto tako mislim da i žene. Na prste jedne ruke. Da. Ovo ostalo.
Ja kad uđem u onu tuš kabinu, evo sad da se kupam, i kad vidim neke stvari odvratno, kad vidim i taj veš donji po radijator. Vidjela si ono? To je da meni... Da li tako kući rade? Šta misliš? Ja, pa evo da rade kući, kuća je kuća, ostaviti na primjer na radijatoru. Nešto, valjda čistiš to, vodiš računa, vršiš dezinfekciju, ne znam. Ali ovdje, na radijatoru, kupatilo, ostaviti svoj donji veš i to ga onako izvrnuti, znaš... Ali zavežu ga bar na čvor. Zavežu na čvor. Da ne može da dođe bakterije. Tu neka bakterija. Prskaš. Ja kad uđem tamo, ja ulazim na prstima i opet kad osjetim da mi... Ja sam neki dan u sudoperu, noge ovako sa papučama, bilo je onako prazno. Očistila sam cijeli WC kad je bilo on utorak, ja mislim, kad je Džehva dolazila. I prolazila sam kroz kuću Denizi, onako ribala sa onim džogerom i poprska mi po nogama onu vodu. Ja nisam htjela da se vraćam u WC jer sam ga očistila, došla sam do sudopera i onako kažem, fuj, reko, je li moguće, znaš, da mi se tako zalijepete neke stvari. Ne znam. Vidim, na primjer, jednu sam skenirala da u šorcu od pidžame spava, sunča se, i ponovo se, znači okupa daj se, obuče tu pidžamu i legne u taj krevet. Istu. To ne može biti uredna osoba. Neću da je spominjaš, sigurno. Ma evo, pa zna i Karić o kome se radi, neka se prepozna sama tamo, smrduša obična. Za mene to ne može biti osoba koja vodi računa. Znači, spremna si da se nacifraš, da nabaciš kilogram šminke na sebe, ali ćeš u pidžami u kojoj spavaš, ideš u WC, ne znam nija šta radiš, da se isunčaš i šetaš po dvorištu i sjedneš na nešto. Ja nikad, evo ja sam pušač, ja nikad nisam otišla. Meni se desi da ustanem iz kreveta, iako sam sve odradila, ovo spremanje, ne znam, mackanje i to, da odem na cigaru opet. Ja nikad nisam otišla i sjela u pidžami, to ne znam da li ste mogli vi da upratite, ali vi ste muškarci, da sjednem u pušionu na onu naš namještaj tamo. Uvijek je badem mantil na meni ili eventualno ponesem peškir koji ću da stavim pa da sjednem na to. Tu bakterije, to je katastrofa, to kad bi uzeo mikroskop, to kaže kako dobiju bolest. Ma da, i kako da. Traže vaginalete po ovoj recepciji. Ima dosta dalila koji ne posjećuju ginekologa. Šta ti misliš? Kako nema. Da li ima neka koja nikad nije bila kod ginekologa? Naravno da ima, sigurno da ima. Ja osjetim to, joj sad kad pričam, ali aj kod vas je otvoreno ovdje i svakako se zove Sprdnja radio. Ja osjetim kad uđem poslije nekog u WC mokraću. Isto, kune. Da se osjeti. Razumiješ? I onda se zapitam, kažem, jebote, je li moguće da osjetiš, znači nemoguće da sad kad ne izvršiš nuždu, da ne osjetiš da je nešto od tebe, iz tebe izašlo što nije prirodan miris, nije da, pojačan je. Da ne odeš na kapiju, da ne zatražiš, ne znam, hemomicin ili neki antibiotik ili, eto, ako je žena, te vaginalete. Vaginalete. Ili, razumiješ? Ne znam, isto sam neko ko ne može veš da nosi bez tih dnevnih uložaka, meni je to, ja i kući kad veš i operem i osušim ga u mašini za sušenje gdje se ubiju bakterije 100%. Na vrućini. Da, naravno, da ne koristim uloške. Meni je to nekako higijena, znaš. I dosta ih ima kada se probude da se, na primjer, uopšte ne umiju, niti operu zube, nego odmah šminka fasada. Prvo se stave sunčane naočare, ide se do šporeta da se napravi kafa, vrate se ili naprave onaj musli u onim šoljama ili ono i to jedu tako i onda ide šminka. Užas, stvarno užas. I onda sa šminkom eventualno neko ode da opere zube. Tako da Isto vidite, samo žene, ima i muškaraca. Ima, naravno. Vidite i po mijenjanju garderobe. Samo oni šminku ne koriste. Oni su spremni isto one pantalone. Znate one pantalone što su i kožne i sve pa se to upari? Ono. Ma, pusti one pantalone. Su stanju... Vjerujem mi da mi je gore kad vidim čizme one i... I čizme, one onda, je... kako se zove, ona guma, ono, nije lateks, nego naježio sam se, ono da upariš. Oni se to zamijene tako, to se upari, mijenjaju se. Ima jedan kombinezon tu, ima jedan kombinezon koji... E, to si mi rekao crni, neki. Onaj crni, presla, taj je lep. Njih, vulkanizerski? Vulkanizerski. Kaže, nema ko nije obuku. 7-8 njih je nosilo taj kombinezon. Jadan kombinezon. Ne znam ni da li oprani jednom. Ne znam, ne vjerujem. Vidiš ti to i po garderoberima koliko je ko spreman da slaže te stvari, da pere stvari, da... Ne znam, i te posteljine kad im samo pogledaš, prođeš po krevetima pa vidiš i one pudere, one fasade, ostala im lica na onim jasnicima. Neki čak nemaju čaršafe nego spavaju direktno na dušebranu. Muškarci isto sam pojedine vidjela, tako ulaze bez papuča da se tuširaju, izađu onako bosi. Nemam pojma. Lično, ja nisam neko ko... Pazi, moj staneš dole sam. Neću. Ko...
Ja sam tu Rešićki par puta pomogla što se tiče čišćenja kuće, ali nisam neko generalno ko će da se zalaže za to nešto specijalno čišćenje, jer vidim da su ljudi prljavi. Ja mislim da ovakva nehigijena nije vladala nikad u Zagrebu kao što je sada. Ali isto tako kad je neki vođa koji mi je onako drag i koga gotivim, očistim. I ti, Janjuša, ti znaš da sam sad čistila i gornji i donji WC. Vidio. Nije mi problem da zavučem ruku nigdje, ni da izvadim ono iz onih sifona, ni da očistim tu WC. Ništa mi nije problem. Ni da gurnem ruku u sudoperu da izvadim kad se zapuši. Da, krastavac. Ali neću da čistim ni za kim. Čistim isključivo samo za sobom. Ondje kod Matorinog kreveta, kao što ona očisti kod mog i tu gdje je Mate Anđela. Stvarno si pedantna, Dalila, nema šta, krevet i uvijek sređeno, sve. Da, tako da to je to, ovo ostalo mene interesuje. Bitno da je čisto oko mene. Isto tako i tekako vidim ko je čist, ko nije. Znaš što, neki se vade kao, pa vi ste ovdje duže pa ste se kao, već ste se uhodali. Ma da, aj, nema to veze. To nema nikakve veze, to sad vidiš taj kako. Nikakve to veze nema, imaš ti muškarce koji ne uđu da se okupaju po 3-4 dana. Znači, ne vidi, ja neke ljude ne sretnem u WC uopšte. Da. A imaš nas, ekipa koja se viđa tamo non stop, ovaj, koji se trpamo za taj WC i gužvamo tu. Tako da to je to, mislim da... Dalila, hvala ti puno, eto, lepo smo malo popričali, ništa strašno, vidiš i sama, malo... Ja, dobro vam je tema. Jeste, eto, imat ćemo mi još gostu, sad će tvoja kuma doći. Uskoro, bebicu smo čekali da dođemo, ne znam da li je živ. Bebica je ranjenik, jutro sam ga previjala. Kukala sinje. Mislili smo sad njim malo porazgovarati, da vidimo kako je, pa ako je... Mislim da spava, ne znam, nisam ga vidjela. Nek dođe ako spava. Eto, Dalila, obrati se ako imaš nekome, stvarno, hvala ti što si došla. A čuješ sljedeću pesmu koja vidi, baš mi zanima na koga će da te podsjeti. Da. Ja, ajde, valjda nije neka emotiva, da moram da plačem. Nije, ovo sljedeće... Nije. Aj, baš me interesuje. Ba ništa, samo ću da iskoristim priliku, eto, da pozdravim sve svoje prijatelje i svoju porodicu, naravno. I eto da jednostavno kažem im da ne trebaju da se brinu, mislim ne trebaju da se brinu, brinu se oni svakako, ali da im poručim da se ne raspravljaju ni po tim društvenim mrežama, da nema potrebe za tim, mislim rekla sam ovo 1000 puta, ne vrijedi to ni govoriti. Preživjet ćemo još 3 mjeseca, je ostalo do kraja, pa... Hvala ti Dalila puno na gostovanju, našu emisiju. Vidimo se Dalila, eto. A mi Stefane mogli bi da idemo na ovu pesmu. Samo bih volio Janju.